Kao i svake srede, gost u našem studiju, marketing menadžerka Otvorenog univerziteta Martina Pletikosića. Šta ćemo to imati priliku da gledamo na repertoaru bioskopa Eurocinema u narednih 7 dana, reći će nam baš ona. No, ono što je iza nas jeste festival britanskog filma, Film and Chips, ja tako Jeste. dobro sam rekla, pa eto kakvi su prvi utisci. Dobar dan tebi i gledaocima. Zaista je bilo, da kažemo, onako na naše veliko zadovoljstvo, veliko interesovanje subotičke publike upravo za ovaj festival novog britanskog filma i gotovo svaka projekcija je imala veliki broj posetioca i mogu da kažem da smo imali onako pozitivne komentare u vezi sa tim što smo bili jedni od učesnika u ovom festivalu, jer filmovi su se prikazivali u 10 gradova širom Srbije, tako da naš bioskop je u Subotici bio domaćin i nadamo se da će, da kažemo, da se ta tradicija nastavi, s obzirom da je ovo bilo prvi put na ovakav način, da ćemo imati priliku i sledeće godine takođe da ugostimo britanske filmove. Negde su veoma interesantni, naša publika voli britansku kinematografiju, a ovo su svakako bili filmovi koji su obeležili 2014. godinu kada je u pitanju britanska kinematografija i ti filmovi su zaista velike uspehe ostvarili kako na različitim festivalima širom Evrope i sveta, tako uopšte i u bioskopima takođe širom Evrope. Da li možemo da kažemo koja je to populacija, tačnije ljudi koje starosne granice su zainteresovani za britansku produkciju? Zaista je bilo različitih uzrasta, različitih generacija, od starijih posetioca koji, da kažemo, redovno dolaze, pogotovo na umetničke evropske filmove, do, da kažemo, mlađe populacije, negde od 20 pa iznad godina. Tako da, onako, miks generacije u svakom slučaju u našem bioskopu je sada već onako nešto što je, da kažemo, stalno i negde se tako ustalila publika da zaista mogu da se susretnu različite generacije na jedno mesto. Ono što nas svakako u narednih 7 dana očekuje jeste od vas, jeste bogat repertoar, dosta filmova, pa evo da krenemo, šta je to što možemo Jeste, da gledamo? dosta filmova će biti u da kažemo, sledećih nedelju dana. Ono što nastavljamo od prošle nedelje, to je film Začarana šuma. U pitanju je novi Disneyev bajkoviti musical i veoma je bio, da kažemo, popularan tokom ovih nedelju dana. Mi ćemo još produžiti dve projekcije, tako da u četvrtak i u petak od 17 časova svi oni koji su eventualno propustili tokom ovih nedelju dana da odgledaju film, moći će to kod nas ponovo od 17 časova i interesantno je napomenuti za ovaj film da je to miks bajki braće Grim, znači imamo priliku da ponovo vidimo Pepeljugu, Crvenkapu i Vuka, Veštiću, Pekara i Pekarovu ženu, Slatkog Džeka i njegov magični pasulj, znači različite likovi sada u jednom filmu, u jednom mjuziklu. I vredno je napomenuti da jednu od glavnih uloga, ulogu veštice, igra fantastična Meryl Streep, koja je zaista iznela ovu ulogu vrhunski. I onako, ono što je svima veoma interesantno, da je zločesti vuk Johnny Depp, takođe jedna onako značajna njegova uloga, u filmu jeste manja u odnosu na čitav film, ali zaista je fantastično i ovu ulogu izneo. Dakle, ovaj film će svakako pogledati možda i nešto odraslija populacija, ne samo deca. Jeste, da, nije, da kažemo, za najmlađu decu, nego negde od osnovne škole pa nadalje, tako da znaju, s obzirom da je igrani film, musical, nije sinhronizovan, što su deca, da kažemo, navikla u našem bioskopu, tako da svakom slučaju preporučujemo i starijoj generaciji. Zaista mogu uživati u ovom filmu, pogotovo oni koji vole nešto drugačije, nešto što se ne viđa svaki dan ni u bioskopu, niti na nekom drugom mestu, znači to je u pitanju musical,
I tako da verujem da će onako biti jedan opuštajući film za sve generacije. Što se tiče saradnje sa školama, mi smo o tome pričali tokom tvoje prve posete u ovoj godini. Ona će svakako biti nastavljena. Da li organizujete neke projekcije baš posebno za osnovne škole? Pa eto, baš mogu za ovaj film? Da kažem da nam se baš danas javila muzička škola, njima je interesantan ovaj film. Mi se nadamo da će oni uspjeti to da odgledaju. Verovatno ćemo imati jednu posebnu projekciju za njih. Naravno, ukoliko je još neko zainteresovan, može da nas kontaktira i radit ćemo posebno organizovati projekciju za njih. Danas nam, na primjer, dolazi i gerontološki članovi gerontološkog centra, tako da u 19 časova će biti oni gosti našeg bioskopa. Ako da saradnja, da kažemo, je u toku sa mnogobrojnim institucijama, nadamo se da ćemo da proširimo tu mrežu uspešne saradnje i da će se eventualno možda još neka preduzeća ili da kažemo, neke druge škole javiti da gledaju ovaj ili neki drugi film, uvek ćemo rado izaći u susret. Što se tiče datuma, od 22. do 25. u 19. časova, 2D projekcija, je li? Jeste, 2D projekcija. U pitanju je film So zemlje. To je jedan dokumentarno-biografski film. Wim Wenders je jedan od reditelja ovog filma. Svi poznavaoci ovog reditelja znaju da on često ima upravo te biografsko-dokumentarne filmove i da je onako maestralan u tome. A u ovom filmu ćemo imati priliku da vidimo, da ispratimo rad jednog fotografa koji u poslednjih 40 godina obilazi kontinent, putuje svetom i negde je, da kažemo, i svedok mnogobrojnih istorijskih događaja i nekih velikih, da kažemo, promena i revolucija u našoj današnjici, tako da to je sve pretočeno na film, dokumenti sa njegovim fotografijom i različiti snimci, zaista onako interesantna pustolovina. Tako da, eto, svi oni koji u svakom slučaju uživaju u tim dokumentarnim filmovima i vole to da prate možda na televiziji, eto, prilike da to odgledaju na velikom platnu u našem bioskopu i sigurno će, da kažem, uživaju u tome, jer to su zaista fantastični kadrovi. Dobro, nemaju puno vremena, ali kada smo kod subotičke publike i dokumentarnih filmova, koja je to tematika kada su u pitanju dokumentarni filmovi koja ih zanima? Pa, da kažemo da smo mi našu publiku navikli na, da kažemo, zahvaljujući festivalu Ruskog filma Palić, na dokumentarne ekološke filmove, s obzirom da imamo tu zasebnu selekciju sa ekološkim dokumentarcima i zaista veoma posećenu selekciju tokom festivalu, s obzirom da se uvek ta selekcija prikazuje u bioskopu Livka, gde je, da kažemo, manji kapacitet sedišta, uvek, znači tu oko 60-ak ljudi uvek bude na svakoj projekciji i, da kažemo, traži se karta više u tom smislu, iako su besplatne projekcije, ali prosto zbog mesta i često nam Beograđani dolaze upravo na festival, osim, da kažemo, tog glavnog takmičarskog programa, dolaze upravo zbog tih ekoloških dokumentaraca, tako da mogu slobodno da kažem da to jeste nešto što našu publiku, jedan manji deo, ali interesuje. Tako da verujem da će za ovaj dokumentarac koji govori i o istoriji čovečanstva na neki način i o današnjici i o svim tim promenama koje su nastale i koje su prosto zatekle tog fotografa na njegovim putovanjima onako zainteresovati i da će odgledati ovaj film. Znači, 4 dana od četvrtka do nedelje, od 22. do, čini mi se da je to 25. januar, od 19 časova. Da, oni koji vole Johnny Deppa imaće priliku da ga gledaju danas, još danas, jeli sutra i preko sutra do 23. Ali još jedan film sa Johnny Deppom je u pitanju koji nas očekuje do 28. januara. O čemu se radi? Znači, punih nedelju dana, kako su i navikli naši posetioci bioskopa, od četvrtka do srede, znači od 22. do 28. januara, od 21. čas, film Mordecai. To je jedna nova, visokobudžetna hollywoodska komedija gde se pojavljuje Johnny Depp u glavnoj ulozi. Tu je i Gwyneth Paltrow, tako da onako sjajna glumačka ekipa koja će sigurno da iznese film onako da svima prija. I interesantna priča o trgovcu umetničkih dela, naravno Johnny Depp je u toj glavnoj ulozi Charlesa Mordecaja,
i gde on se, jel da, upušta u tu pustolovinu da pronađe jednu vrednu sliku koja krije tajni kod jednog bankarskog fonda ili već kako se zove, gde zapravo se krije blago koje su nacisti, jel da, osvojili. Tako da, interesantna priča, on naravno tu ulazi u različite ove peripetije, mnoge neprijatelje stiče tokom tih njegovih pustolovina, ali da vidimo kako će to sve da se, da kažemo, završi. Verujem da će biti dobro po Johnny Deppa. Nisam još imala priliku da odgledam film, ali željno iščekujem u svakom slučaju i to mislim da je jedan od onako, jedan od hit filmova ove godine u svakom slučaju. Mnogi gledaoci ga upravo očekuju i, da kažemo, imali smo već i pitanja kada ćemo moći da odgledamo u našem bioskopu. Eto, to je to. Sada prilika sledećih 7 dana. O 21 čas, Mort Dekaj. Da, 2D projekcija, u pitanju cena karte 200 dinara, dakle svi oni koji vole, ali i ne vole Johnny Deppa, sigurno će želiti da ga vide u komediji, s obzirom da nisu imali prilike baš njega da gledaju u tom žanru. Da. Što se tiče animiranih filmova, u pitanju je Snežna kraljica, koja nas također očekuje, ali svega 2 dana. Da, jeste, taj film smo već prikazivali od početka januara, s tim da sada imamo prostor jer nemamo novi animirani film za najmlađe posetioce, a bilo je veliko interesovanje. Odlučili smo da i ovog vikenda od 11 časova priredimo tu projekciju. Tako da svi oni koji su eventualno propustili Snežnu kraljicu 3D u 3D tehnici, moći će od 11 časova subota nedelja da odgledaju film. Sinhronizovan je na srpski jezik, veoma poznata bajka o pustolovinama Gerde i Kaja i njihova, da kažemo, borba sa Snežnom kraljicom. Svi oni koji su zavoleli Frozen, zavoleće i ovaj film, jer onako negde su, da kažemo, slični efekti u oba animirana filma, tako da, eto, preporučujemo da eventualno oni koji nisu odgledali film mogu to da učine tokom ovog vikenda. E sad, ono što smo gledali do sada samo na traileru, to je u pitanju film Gorčilo, je li tako? Jeste. Film koji se očekuje, kao i svaki domaći film u ostalom, šta je ono što možemo i šta će nas to sačekati u bioskopskoj sali? Jeste, film Gorčilo, zove se Jesi li to došao da me vidiš, je film koji ćemo mi početi, zapravo mislim da baš danas ima premijeru u Beogradu, ali mi ćemo početi da ga prikazujemo tek od ponedeljka, s obzirom da nam je gust raspored, i počet ćemo da ga prikazujemo prva 3 dana, znači od 17 časova. Naravno, nakon toga ćemo nastaviti sa projekcijom od 19 časova, ali u svakom slučaju to je jedna nova domaća komedija od Milutina Karadžića i naravno u glavnoj ulozi je brat Mima Karadžić i mnogobrojni crnogorski glumci koji su nama svima, da kažemo, veoma poznati, što iz različitih serija, što iz nekih drugih filmova koji su se snimali takođe u poslednjih par godina. Interesantna priča iz, da kažemo, prošlosti, kada su se gradili putevi još u ovoj staroj Jugoslaviji i onda hteli su, jel, da povežu taj, da kažemo, severni deo Crne Gore sa južnim delom, pa onda u selo dolazi jedan vojvođanski geometar i on, jel, ispituje zemljište kako i na koji način će moći tu da se put, jel, da postavi i izgradi. I on tada dovodi svoju ženu ili devojku, balerinu iz Novog Sada, koja je, da kažemo, mnogo slobodnija u odnosu na tamošnji narod, jel da, iz severne Crne Gore. Pa se tu, jel da, različiti događaji dešavaju, povezuju sa tom čitavom pričom. Kažem, veoma interesantna komedija, mnogo smeha nas očekuje u bioskopu u tom terminu, tako da verujem da svi oni koji su ispratili Malog Budu sada će dobiti jednu drugačiju crnogorsku komediju, negde sa onako pravim izvornim crnogorcima, dok je ovo bila neka moderna verzija. U svakom slučaju preporučujemo, verujemo da će biti velika posećenost u bioskopu. Eto sad, znači to je znači 26., 27. i 28. januar.
od 17 časova, a nakon toga ide projekcija od 19 časova i verujemo da će biti veliko interesovanje. Cena ulaznice je 200 dinara. Tako da, eto, to je, kažem, dosta filmova u ovih nedelju dana. Zaista se treba potruditi sve postići i da bi se organizovati se i da bi se sve odgledalo. Jer, naravno, to nije sve. Mi imamo zapravo ono što je u fokusu tokom uopšte januara u našem bioskopu i što je u fokusu ove nedelje. To su premijere sa Rotterdamskog filmskog festivala koje će se prikazivati u našem bioskopu. Koji su to termini i šta ćemo imati priliku da vidimo? Zapravo radi se o festivalu. Uživo festival će se prenositi u 40 bioskopa širom Evrope. Mi imamo tu čast da budemo u toj mreži bioskopa i da učestvujemo u prvom, da kažemo, live streaming festivalu. To zapravo će izgledati tako da ćemo imati priliku da prikažemo pet filmova, pet premijernih filmova koji će se u tom momentu prikazivati u Rotterdamu, a prikazivat će se i kod nas u bioskopu. I nakon projekcije će se održavati razgovori sa filmskom ekipom, rediteljem, putem live streaminga, znači vi ćemo vidjeti sliku, a pitanja ćemo moći postavljati putem društvenih mreža, putem Twittera konkretno, i na taj način komunicirati. E sad, to će se svugdje održavati u isto vreme. I ovo je zaista po prvi put da se ovako nešto, ne kod nas samo da se sprovodi, nego uopšte, da kažemo, u svetu. I prvi put takva veza je uspostavljena između festivala i zapravo društvenih mreža, Facebooka, Twittera, kako bi se ljudi sve više povezali i negdje da bi se, jel da, na neki način i slavila umetnost, da tako kažemo, i da ne budu svi ti filmovi samo na određenom festivalu određenog dana, bude jedna projekcija i da to, kažemo, jedan mali krug, mali broj ljudi vidi, nego, eto, pružila se mogućnost da učestvuju bioskopi širom Evrope. I tako, pored nas, što se tiče u Srbiji, bioskop Eurocinema će prikazivati, u Beogradu bioskop Fontana i u Nišu bioskop Kupina. To su tri bioskopa koja će učestvovati. Cena karte za svaku projekciju je 200 dinara. Međutim, pet premijerama ćemo imati jednu nama veoma, da kažemo, interesantnu priču, zato što se radi o periodu NATO bombardovanja Beograda i Srbije. Tako da, to je posljednja premijera koja će biti. Holandski je reditelj, a naši glumci, naš jezik. I tako da to će biti zapravo premijera koja će se desiti u Rotterdamu i, kažem, kod nas. E sad mogu da pročitam koji nas to naslovi još očekuju, koji će se filmovi biti. Mm-hmm. Festival počinje da se prikazuje 24. januara, što je subota. Prvi termin će biti od 16 časova i prikazat će se holandski film Atlantik. Jedan, onako, jedna interesantna priča o marokanskom windsurferu koji zapravo kreće na jedno opasno putovanje preko okeana do Evrope. Tako da to je jedna onako interesantna priča. 25. januara, isto od 16 časova, bit će prikazan dokumentarac priče o pasiji po Mateju. Zapravo to je jedna moćna priča o izvođenju kompozicije Johana Strausa Baha, znači Pasije po Mateju i uopšte njenom uticaju na širu zajednicu, kako ta kompozicija utiče. To su, znači, subota i nedelja. U ponedeljak nam od 19 časova će biti prikazan film Melodija. Dosta nagrađivan film na nekom drugom festivalu, ali evo i sad ćemo imati mi priliku da ga gledamo. I jedna onako emotivna priča o odnosu mlade surogat majke sa ženom koja nosi bebu. Tako da u svakom slučaju onako jedna životna ljudska priča i interesantna drama. 27. januara u 19 časova imat ćemo jednu dirljivu komičnu dramu Brzo hodanje. I eto, kao što sam rekla, posljednji dan, film Nebo iznad nas, holandski je reditelj u pitanju, dok su glumci iz Srbije. I naravno, produkciji Miše Mogorovića i to je inače naš programski direktor festivala, a inače producent iz kuće Art and Popcorn su, znači, napravili zajedno ovaj film, a
Kažem, interesanta priča, s obzirom da je u fokusu NATO bombardovanje iz 1990. godine i u fokusu su ljudi zapravo sa RTS televizije i o tome kako su oni doživali negde, treba da vode jedan svoj normalan život, a s druge strane im se dešava to bombardovanje, sa svim tim informacijama su opterećeni s obzirom da su zaposleni na televiziji, znači onako jedna dirljiva priča. Očekujemo da će na ovom filmu naravno biti najviše posetioca. Taj film će se premijerno po prvi put prikazati na Rotterdamskom festivalu i našem bioskopu. Nakon toga ćemo tek videti da li će biti uopšte ove te distribucije po bioskopima ili će ovo čak biti jedna od mogućnosti da se odgleda film, tako da preporučujemo u svakom slučaju da dođu i da posete naš bioskop. Zaista nešto što se, kažemo, po prvi put dešava i svakom slučaju vredno pažnje. Svakako dosta toga i nadam se da će naši gledalci, evo, da su zapisali sve ono što ih zanima u narednih 7 dana da odgledaju i da pogledaju. Dosta zanimljivih tematika, za svakog po nešto i za svaki uzrast po nešto. Naravno, mi ćemo do kraja januara o programu, šta nam to sve pripremate, i razgovarati naredne srede, a ja ti se zahvaljujem što si večeras bila moj gost. Hvala vam.